generacije, oni su i stric moj Luka, oni su 38. Prije onda su prekinuli rat, onaj 3 godine. Onda su oma 45. nastavili i eto, do nesretne, eto, 90. godine prekinuli se. Kavore radilo 166 radnika u Srbiji. Znači, 166 radnika i sva su, djeca su maltene, 34 đaka išlo u srednju školu. I kad je Srbac imao bolnicu, porodilište, sve te generacije izavora su rođene u Srbcu. Prema potrebi je išla, kako je potreba išla. Nekad je dan manje, neki dan više, ali išlo je. Nema, na sat išlo po 2-3 puta. Tako, i čamac i onda i skela. Išli smo, vozili smo đake, radnike, sve poslovne, sve prevozke, osmito ponedeljkom kao su pijacovni dan, onda je to bude pijaca, marva se vozi, kupuje, pijaca se ide i tako, ovaj svijet odavle ide. I tako, to je živilo, znate kako se to radilo. To vi ne možete, ja ne znam, ovi mlađi ne znaju, ne mogu se sjetiti, ali to je bilo kao jedno mjesto. Kroz ovaj rat nesretni nikad nije bilo sukoba između Davora i Srbca. I tu su se i djeca išli iz Davora u školu u Srbac i radili su i kontra. I tu je bio onaj i kroz rat dobri međuljudski odnosi. Ali ovako pijani bilo i tako, ljudi bi bilo, taj ja znam, koji putnika svakdje nezgoda. A da se nešto, da nezgoda da se desila, nije. U toliko godina. Ništa se nije desilo, nešto, danas nešto da se utopio neko ili tako slično nije. To je sve bilo zadovoljno, radilo se, čak i noći se. Ma potrebi. Pa razumi se da će neko naći iz Banja Luke ili iz Broda ili iz autobusa odnehali ili tako. Da se dođe, dočeka se, a do 8 sati se đaci su išli. Đaci su dolazili do 8 sati su išli. Išli da će se išli.